ko me iole dobro poznaje, zna da kada dolazim u goste, mora na kraju da bude nešto slatko, nešto zanimljivo i nešto što se lako pravi, pošto volim takve slatkiše. E sad, kada sam poslednji put bio na Vlasini, kod moje domaćice Lidije, ona mi je napravila nešto što se zove šuster pita. Moram da priznam da najviše podseća na žerbo kocke, ali je ipak malo drugačije. Ali umesto da pričam o tome, mislim da je najbolje da je napravim. Za to mi je potrebno malo kvasca. Ja uvek unapred istopim kvasac. Evo ovako znam da je kvasac na nivou zadatka i da mogu odmah da ga koristim. Ovde imam brašna i stavljam ovaj kvasac koji sam aktivirao u mlaku i vodi sa malo šećera. E sad, pored kvasca dodajem i prašak za pecivo. Takav je recept. A pošto je kolač bio odličan, dalje ne postavljam pitanje zašto i kvasac i prašak za pecivo. Uvek malo soli. So u ovim testima za kolače, odnosno korama za kolače, služi da malo pojača ukus. Ulje. Ja mogu da pretpostavim da se šuster pita nekada pravila sa mašću, ali u današnje vreme mislim da je ovako jednostavnije. Ovde treba još da dodam i vode, ali to ću da dodam lagano kada budem mešao, odnosno dok budem mešao sa ovim Super Beko mikserom, pa da krenem. Ovde mi je igrom slučaja, sad spremamo hranu, pa nam je hrana prioritet. Ovde je prioritet priroda. Ako imate decu, učite ih šta treba da rade u prirodi. Ako ste mlad čovek pa ste pošli sa devojkom, sa nekom budućom suprugom, sa prijateljicom, opet idite u šumu. Veliki izazov, mnogo biljnih vrsta, mnogo voća. Evo mi ćemo, i priroda je ta koja ne da sve u istom trenutku. Recimo, budu turisti pa kažu, gde je borovnica? Pa ne da priroda. Borovnica se bere mesec dana. Ali zato ne možete, možete virak naći u julu i avgustu. Sve je raspoređeno da čoveku bude od koristi. I da poštuje... Jer to ima samo 10, 15 ili mesec dana u godinu. To nema cele godine. Ali pazi, znaš što je zgodno? Sad me nije sramota, već ovako malo da čapnem. No da, a da ti se pridružim. Imamo tri deverike. Čime si marinirala, izvini, pre nego što ustanovimo šta ćemo da jedemo? Čime si marinirala? Belo vino. Dobro. Bosiljak. Začin za ribu domaće koju pravimo od više vrste bilja. Naravno, majčina dušica je tu obavezna. Dosta limuna i limunove trave. I malo vodice. Otkud ti limunova trava? Iz dvorišta. Stvarno? Gajiš? Da. Bravo. Znači, uspeva na vlasti limunova trava? Da, da. Višegodišnja je biljka, to čas posla. To kad se jednom zasadi, nema brige posla. Znači, ne mora sa Tajlanda da se donosi? Ma kakav Tajland, na vlasti imaš sve. E sad, mikser je koristan, ali... Da bih osetio testo pod rukom, uvek moram malo i da ga premesim rukama. Tako da će ovo te pita zove šuster pita, to će Lidija mnogo bolje od mene da objasni. A ovome se baš radujem. Obećam da ću prvo sve slano da probam, ali... Kako beše? Šuster pit? Šuster pit. Je li ima neke veze sa šusterima ili... Pa sad ne znam, prosto takav recept sam nasledila, tako ga prosleđujem. Šuster pita, sad šusteri su bućari bili. Tako je. Pa sad, da li je to nešto gazdinsko, pa su šusteri ono kao spadali u dobre zanatlije, pa su mogli sebi da priušte. A gospodsko. Tako je. Ili je to ona druga priča, ma pusti ga šuster, znači. Dobro. Nema pojma, znači to je za svako, to bi značilo da može svako da napravi. Nešto u toga je, a možda i nešto treće. Ali objasnila sam i da zaista svako može da napravi.
Testo je gotovo, dobro sam ga zamesio. I sada treba da ga izdelim u pet delova. Bilo bi zgodnije da je četiri, lakše se deli, ali dobro. Sad ćemo i to da rešimo. Najbolje ovako. 1, 2, 3, 4. Dobro. Malo podlogu da se ne bi lepilo, da se ne bi cepalo. Pa čak i ako se pocepa, nije strašno. U svakom slučaju, kore treba da budu tanke i trebale bi da budu jednake. Uvek moram da vodim računa da se ne zalepe za radnu površinu. Da vidim gde sam stigao. Ovako mi je najlakše da odredim da li imam oblik koji mi je potreban. Mora još malo. I sad na oklagiju i lagano prebacujem u pleh. Kada prebacim u pleh, mogu rukama još malo da oblikujem ovu koru, što ću i da uradim. Podlogu za ovu moju šuster pitu. I sada kada sam napravio ovu jednu podlogu, pozabavit ću se filom. Fil sam već mogao da napravim, ali kad sam već ovim putem krenuo, tako ću i da nastavim. Samo da operim malo ruke. To je kvasno testo, ali kvasno, ne raste. Ne raste. Istanji se, pa obrati pažnju, da li sam dobro slušao. Dakle, istanji se, pa se dodaje džem. Koji si džem koristila? Ja sam koristila džem od šumskog voća, miks borovnice, dobro, maline. Da. Čekaj, ok, miks šumsko voće. Dobro. Posoli se orasima. Miks oraha i šećera. I preko toga ide druga kora, je li tako? Da, i tako. I peče se pola sata. Pola sata, tako, možda neki minut više na nekoj umerenoj temperaturi i dobijete poslasticu. Ko zna koliko je star ovaj recept, zaista. Dobro, dobro, okej. Film se pravi veoma, veoma lako. Pravi se od oraha i šećera. Sameljem orahe, dodam šećer i to je već pola fila. Druga polovina su ovi džemovi, prirodni džemovi, koje sam opet dobio na Vlasini. Tako da će ovaj recept biti vrlo, vrlo približan onom kojih sam probao na Vlasini. Šuster pita, naravno, može da se pravi i sa drugim koštunjevim voćem, ali pošto orasi kod nas dominiraju, onda će biti orasi. I evo, ovaj moj beko sec koji je odradio posao, očas posla. Ovako. Dodam šećer. E sad tu može da se dodaje vanilin šećer, može malo cimeta, zašto da ne, ko šta voli. Ali ja ću se danas pridržavati originalnog recepta. I evo ga, fil je gotov. Ali prvo na koru ide džem. Ovo je od šumskog voća. Za lidijene džemove uvek znam da su od pravog šumskog voća
pošto ona savršeno poznaje Vlasinu i zna gde i kada rastu i borovnice i kupine, šumske jagode, vlada materijom. Ovo već sad fantastično miriše, ali dobro, prerano je. Moći ću da poližem kašiku kada završim. E sad, jedan sloj oraha i šećera. I sada već postaje jasno o kakvoj se tu poslastici radi. Jasno je da ovo ne može da bude promašaj. I nastavljam dalje. Razlačim sledeću koru, posle toga opet džem, opet orasi, ali o tom potom. Imam šta da radim. Imam još nešto, sad ću ti pokazati. Ček, ček, ček. To? Da. Ali ovo nije jestivo. Nije jestivo, to je... to je sapun od koprive. Pošto je koprive moj favorit uvijek ja pravila. Domaći, tamno-zeleni, odličan, odličan za perifernu cirkulaciju, pošto kopriva ima histamina, to je ono što nas pecne, što žari kad... A, znači, kupanje ovim sapunom, cirkulacija... Tako je, perifer. Pa onda imamo još od koprive, recimo, kopriva sme da se jede u svim oblicima, može barena, može sušena, može zamrznuta. Ali rekla si mi, zavisnosti od sezone, se pazi koji se delovi koprive koriste. I šta u stvari mi želimo? Priroda nam je dala da biramo mlado lišće, ona tri vrha, ono najzastupljenija teorija o koprivi, je tri vršna lista, da, može, ali kad želimo hlorofil. A ako želimo proteine čiste, onda koristimo mekanu stabljiku. Aha, dobro. To su čisti proteini. A ovako čuvam, opet u teglici kao i sredinu. Obarena kopriva, pasterizowana, imamo je cele godine, što mora da stoje u zamrzivaču. Inače, zgodno je što ovo malo i traje, to da priliku ovom kvascu u testu da proradi. Svejedno što ga ja sad ovako tanjim, ali uvek tu u testu ostane dovoljno materijala da bude lepo onako tanko, a opet vazdušnost. A naravno, pomoći će tu i prašak za peciju. Opet provera da vidim dokle sam stigao. Kažem, najbolje ovako. To je otprilike to, samo još malo. I imam drugu koru gotovu. Dobro. Opet na oklagiju navlačim testo, lagano. I druga kora je malo osjetljivija, jer ipak imam fil dole ispod, u kojem moram da vodim računa, da se on sad nešto... Evo ga. I opet, gde treba, malo razvučem, da ipak sve bude uredno. Naravno, uvek postoje okrici, ali šta fali? Okrici idu meni. Što više okrajaka, to bolje za mene. Šalim se. Idemo sad. Opet. Domaći džem. Fini, tanak sloj. I ovako dok ne završim. Jedino što se na poslednju koru ne stavlja ništa, pre nego što ide na pečenje, pošto se malo drugačije servira, ali i o tom potom. Znači, na poslednju koru neću stavljati ni džem, ni orahe. I sad kako ovo radim, već mi ide voda na usta, pošto znam kakav će biti finalni proizvod. A slab sam na kolače. Inače, neke domaćice stavljaju manje šećera u orahe, ali eto,
ovo je taj recept. To bi bilo to. Sada nastavljam dok ne završim, dok ne potrošim sve kore i sav fil. Ovo je namazad koprive. A šta ima pored koprive? Naut. Naut mix. Pa to mu dođe kao humus sa koprivom. Upravo tako. Što ne bi napravili ovakav jedan namaz i da ono, imamo biljnu paštetu, mnogo proteina, sa dosta vitamina. Bomba, što bi rekli. Što bi mazali, ne znam, ovo i ono kad možemo da napravimo. To isto možemo da radimo sa gljivama. I evo, poslednja kora je spremna. Lagano da je stavim na oklagiju i da je još laganije spustim u pleh. Opet moram malo da je ušuškam. I poslednja kora se ne filuje, a kada bude bila pečena, bit će jasno zašto. Samo šta treba da uradim, kažu domaćice, nije loše ovako malo da se izbocka. Pretpostavljam da se ne bi pravili neki baloni u piti. Ovu moju beko rernu sam uključio i temperatura je 180 stepeni. Nekih 45 minuta će biti dovoljno da šuster pita bude gotova. E sad, evo, nekim čudom, ova moja šuster pita se ohladila, odsekao sam okrajke, to je sredila ekipa ovde, bez brige, a sada ide finale. Ono što nisam rekao jeste da sam, dok je još bila mlaka, pitu okrenuo naopačke. Dakle, ovo je ona poslednja donja kora, odnosno prva kora, okrene se naopačke i ona je sada prva. Ostatak ovog džema ću lepo da premažem po ovoj gornjoj kori, što ravnomernije mogu. Ovo je ovaj džem sa vlasine, borovnice. Da, imamo mešavinu borovnice i šumskog voća. Dve tegle sam potrošio. I ovo je ova šumska borovnica. Nije gajena. Ono što nisam rekao jeste da šuster pita je najbolje kad odstoji jedan dan, kada lepo kore upiju malo ove sokove od džema, ali šta je tu je. Ponekad mora malo i na brzinu da se rade. Preko ovog džema stavljam još oraha. Ja volim kad su ovako krupno mleveni orasi, volim kad se oseti pod zubom da se zna šta je šta. Inače, u današnje vreme domaćice vole ove pite da prave i sa keksom. Okej, ko kako voli, meni je ova varijanta sa pravim orasima ipak to, ono pravo. Može malo i oraha ovde na dasku da bude zanimljivije. I sad, lagano. Inače, šuster pita se i lakše seče kada je prenoćila, što se kaže. Ali evo, to je taj presek. To je to što sam želeo da dobijem. I na kraju krajeva sam i dobio. I mislim da je za jednu porciju sasvim dovoljno dva komada. A ovaj komad ovde, pošto nisam dobio okrajke, ide meni.